Ljudi moji, dobrodošli u drugu epizodu Emerald Tycoona. Prva se nalazi dole u deskripciji ili jednostavno otište na Impetov kanal i tamo možete da pogledate. Sve o svemu odmah na samom početku, lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu. Koliko lajkova za treću epizodu? 10 lajkova. Može, znači 10.000 lajkova, lupte svi subscribe i upalite to zvonce. A impadine, brate moj, gdje smo mi stali u prošloj epizodi? Stali smo, mislim, zaradili smo dosta para, pa smo ovdje stali da upgradujemo ove likove. Tako je. E, ali neću lagati, dok si ti tamo se pripremao da upališ snimanje, ja sam očeo malo fajtu se s onim zombijima, pa i tamo sam zaradio para. Pa vidim ja, majmune jedan, imamo više emeralda nego što smo imali, još ja kontam, ja lud, ljudi moji. Dobre, čovjeka, ma 459 smo imali, ali kad odemo tamo onaj kovčak da ga otvorimo, imat ćemo još dosta više. Aha, izvini, moja greška, ljudi, moji greške se dešavaju. Šta ti misliš sad, hoćemo da idemo po te emeralde? Ili pa da se upgradujemo? Hajmo mi po te emeralde pa ćemo onda da se upgradujemo. Ali dođi prvo ovdje. Dođi prvo ovdje zato što sam malo i ovdje kopao. Šta? Ovdje kopao? Nije ovdje. Čak, gdje su ovdje kopaš? Majmune, gore, balan, gore. Joj, budalije čovjeka. Ljudi moji, pa Impe, sve što ti interesuje ti meni reci. Pa ti čovječe ne možeš ništa zapamtiti, jesi ti normalan? Hoći prvo da iskopamo, ajde. Šta je ovo im padne? Gledaj šta je ovih čuda. Opa, 15, dobro. Idemo još, pa evo piši nam koliko imamo, 168 komada. Kad otvorimo, znači imat ćemo plus 168. Uuu, 627, upa, Impe! Šta je? To ti je speed! Jo, pa kako ja nisam malo prije provalio za ovo, brate moj? Dođe vamo da uzmemo i one tamo emeralde. Ajde. Juj, znaš kakvi kasnije dolaze još one zombiji da se fajtaš. Mnogo, mnogo jači i dobijaš dosta više od njih. Pa dobro, pazi, logično je, brate moj, jer samim tim mi, mislim, nije džaba onda namijenjeno da se upgradujemo sa alatima i sa stvarima nekim. E, čekaj, pusti mene da ja otvorim ovu. Ajde ti otvori, ajde. Može, 3, 4, sad! Ajde! Gledaj! Impe, brate moj, pa gotovo, sad smo najjači, ajmo gore. Neko, hiljadu, idemo to sad se potrošiti. Znaš šta imam želju? Znači, imam želju da upgradujemo sad trenutno prvu farmera, pa tek onda da idemo na nekog trećeg, razumiješ? Pa hajmo mi prvo što, ja, upravo se, hajde. Hajde farmera da upgradujemo, znači, jer on donosi, opa, Impe, šta je ovo? Ko je? Emerald Bear nešto, neki Emerald... Ne znam, imen je pisao, bože vamo, pusti Emerald Beara, kontaš, kontaš. Jess, evo mene kod farmera, majmune. Ma nisi kod farmera, aaaaaa! Joj, pa ti si budala, pa ljudi moji, pa sad bil kod farmera. Ja jest, ja sam ovdje. Slušaj, znači košta 100 Emeralda, idemo, jednom. Ajde. Ajde. Evo ga, valjda nisam više puta kliknuo. Dobijamo 30 po minuti, opala. To je to, 30 po minuti, znači fenomenalno. Gledaj ovog brata, e, promijenilo mu se ovo ovdje govno. Jesi to gledovo još? Opet sam ga vrat, sad dobijamo 36. Dosta njega, ajmo. Dobro, dosta njega. Nećemo više, ajmo dalje. E, Impe! Imamo dovoljno da ovaj most ovamo otvorimo. Tako da, čisto da znaš, čisto da znaš, ja da ti kažem. Ok, ovo 100 Emerald, ajmo. Ajde. E, konjino! Šta je, majmune? Pa znaš šta ima još jedna stvar? Šta ima, budaletina? Pa nismo skupili ovo iz chestova. Jaaa, pa mi smo majmune. Koliko ima, David? Ajde. Oooo, Impe! Hamo, hajmo ovamo, dođi vam. Dođi. E, Rocky, Jesse, dobar, koliko sam ovdje nakupio ovih čuda, da vidimo. Ma, Impe. Pa, brate moj, mi smo puni. Puni smo, ko brodovi smo puni. Gledaj, 1500 imamo, ajde. Ajde, hoće li ovo, evo ga, ja klikćem, neće. Na emeralu desni klik konju. Pa neće, Impe, evo, klikće majmune, evo ga, hoće. Vidiš šta je ovo? To je to. Impe, dobili smo neko čudo. Pa ne znam, neki supply, čekaj. Imamo, kako da ovo sad srušim? Halo, evo ga. Šta smo dobili? Dobili smo 64 drveta. I šta sad s ovim radimo, znaš ti? Halo, brate moj. Šta znaš? Evo vidiš, kod ovih nekih treba tipa neke stvari. Evo, na primjer, kod ovih treba 8 vitova i 1 gold da bi se ovdje nešto uradilo. Kontaš. Pa vjerovatno da je to, vjerovatno. Ali gdje ide drvo, brate moj? Moramo da nađemo to čudo. Vidi. Gdje si odšao? Evo, možda ovdje. Impe, ne vidim te. Aha, tu si. E, gore, u pravu si, gore treba. Gore, jel? Vidiš da gore treba drvo. Aj, prati, znači moramo da pratimo ove Emerald Particles. Evo ga, Impe. Eto ga. O! Vidi! Šta je ovo? Izgradili smo nekoliko, znači sad nam treba 32 ova kamena i 16 hebla. Buraz, ali ovom se sviđa, zato što mi faktički pravimo sad neku svoju tu građevinu.
Jel tako doći? Ja, jes tako nekako. Znači imamo neko čudo. Gdje sad vode ovi Particles? Nazad. Ajmo nazad. Znači moramo ljudi moji da pratimo ovi Particles. Gdje? Evo ovdje vidiš, ispunili smo kao drvo, možda upgradeovali smo ga do kraja. E pa to je to, ali pazite ovo, ja mislim te kad upgradeimo sve da će biti da smo prešli. Šta je bilo? 54 smo dobili. Aha, dobro. Tako da to je ekstra. Dobro, ajde da vidimo koliko nam je ovam ovaj brat farmer sakupio. Bam! Čekaj da vidimo ovog budale. Impe! Šta bi? Šta se desilo, Šone? Ja otvorio kod farmera ovo čudo, onaj čest. Final tutorial. Ostatnji tutorial kaže. Kakav lam po... Pa mi tek sad tutorial završi. Kada imamo, Šone, 1800. Pa znam, brate moj, znaš da sam uradio. Farmer nam skupio preko 400 bio ovih čuda. Ej! Jabolam, pa prebrutalna stvar, kažem ja te. Čekaj, Šone, dođe vamo da imamo šta je ovaj tutorial. Jes, eto me. Ovdje, odakle, gdje smo i bili? Ja znam, znam, majmune. Šta je ovo? Opa. Šta je ovo? Plus 200. 200 emeralda smo dobili. Aaaa, ovo je kad tutorial riješimo, kontaš. To. Kliknemo i dobijamo. Aaaa, znam. Super, super, bratina. Znam. Bez zezanja, ovo mi je prebrutalo. Znači, ljudi moji, jedan od najjačijih Minecraft tajkuna koji sam ja ikad igrao. Znači, bez pretjerivanja. E, pa Impe! Šta je? Je skonto nešto, brate moj. Pa ovaj brat više ne može da se upgrade iz tog razloga. Pa to je to, Balan, pa to je to. Čekaj, odvam onda da ovog upgrade. Koji je, Balan? Krv neka, nek nešto. Gledaj. Dođi vam, dođi, pratimo ovo da vidimo šta je. Pa bili smo ovdje. Ja, okej. 13. Eee, Impe! Pa znam sad, pa razumijem i ja sad. Kad riješimo sve, onda i ovdje se čak skupljaju pare. Slušaj, ja sam upgrade ovog brata, da mi je da i njeg... Ajmo, ajde, upgrade, final da bude. To je to, evo ga, supply, ajde, otvori supply. Otvor ga. Paramo. Ajde da vidimo šta ćemo sad dobijem. Opa, pa znam i ja. Gdje smo sad malo prije ovo čudo, znači to je to. Impe, halo, iskupilo se. Ispunilo se ovo čudo. I sad odjednom, ljudi moji, više ne moramo da idemo u ovi vamo, mislim pojedinačno da uzmamo iz čestova, nego dođemo samo ovdje, otvorimo čest i uzmimo sve emeralde, znači što su ova dvojica skupli. E sad da vidimo na šta će ovo da liči, pusti mene im padne. Halo, jes spreman? Ja šta sam neko. Vidi. Au, buras, ova građevna ima da bude prebrutalna. E, vidi ovo, Impe. 8 stakla i 32 šećera nam treba. Kakva će ovo biti građevna? Za nešto drugo, nemam pojma, ali treba nam hljeba, znaš gdje hljeb možemo da pronađemo? Gdje, kod farmera, logično, jel to? Pa normalno, pa normalno, pa ček radi za nas. Koji? Ajde, jes da je puno para, ali ne vezi, ajde. O, vidi nas sad, gledaj. Sad je već ozbiljna priča, ljudi, lajkujte video ukoliko još uvijek niste za još ovakvih videa. Znači, Impe, koji nam je farmer level? Je li level 3? Farmer je drugi level, treći level. Treći level, ajmo i njeg da možda upgradeujemo. Ajde, evo. To je tu. 700. Četvrti, ajde još jedan, imamo mi 800 komada. Evo ga. Da vidimo sad, koliko imamo ovdje? 100 komada. I šta ćemo dobiti ovdje? Ne znam, da vidi. Hljeb! Hljeb, tavan! Hljeb, pa to je tu, pa super, ovo smo i trebali da riješimo, brate. E, vidiš, i otključalo se novo ovdje govno. Bam. Ajde. To je to. Gdje ćemo sad sa hljebom ovim? Gdje idemo? Sa hljebom idemo gore do ove kule, do ovog što smo napravili. I to je to onda. Da ga riješimo do kraja. Znači, kulu smo u ovom videu napravili. Super. Uj, tempo. Da vidimo unutra kako izgleda. Gdje ste, braćo seljac? Šta je ovo? Impe. Ovo je vjerojatno košta. Pa nije vjerojatno košta, vidiš da piše. Piše, majmune jeda. Ovo je dobra stvar, Šonadin. Jo, ljudi moji, kad im padini Šonadin sebi kupe, znači auto u ovom Minecraft tajkunu, ima da bude odlično. Jel tako, seljak, brate moj, ljudi? Pišite dole u komentarima ime za ovog seljaka, kako da ga nazovemo. U Impetovom videu smo vam rekli da pišete za onog tamo čiču. Onaj Bradonja, onaj, znaš onaj Impe tamo kod mosta ono. Ja. E, sad u ovom videu nek pišu dole. Tako je ljudi moji. Znači, ajmo lako, šta ćemo sad im padne? Diamanti koštaju 3000. 3000, nećemo realno. E, slušaj, znaš da smo mogli? Može, i ja sam za to. Dobro jutro, kako ste, ja se naspavo majmune jedan. Ja šta sam nego, nismo mi džoba napravili. Jesi li spreman, slušaj, novi dan, nove avanture, znači danas idemo dalje, nastavljamo dalje sa poslom, ovdje šta je ovo Impe?
Alo. E, za ovo nam treba, vidiš, barrel i neki nešto ovo ono... Pa vidim ja, gdje... nešto mi ovo čudno, vratimo. Vjerovatno možemo kupiti nove neke farmere, ali gdje se oni nalaze? Pa to ti ne bi znao, gdje ćeš im pe? Alo. Pa možda se oni nalaze ovamo, Šone. Pa to je to, vjerovatno moramo da otključamo novi temple. Ne, ne, to ćemo, slušaj, to ćemo u sljedećoj epizodi, ali dođe ovamo. Dođe ovamo, znači idemo burazeru. Idemo, ne, ne, to, nećemo to odmah, bolan, to ćemo na kraju, ajmo malo da sakupljamo ovih emeralda ovdje. A, kontaš, sad imamo i bolje zašto, pikekse. Zašto da ne iskoristimo kad već možemo, jel, tako, a, tako je, pa da, ljudi moji. Sada ćemo se ići malo boriti, komada, sa zombijima i tako to je, to. Tako je, pošteno, brate moj. I 56, 69, dobro. 69, dobro, ajde, hoćemo još, evo ga, čekaj, još se stvara, 14, ajde, još jedan, molim te, još jedan. Ajmo kod zombija, budalo. Nema ništa, jesi uzao odavde? Jesam, idemo sad super. Kod zombija, znači, brate, moramo... No, gledaj, Impe, gledaj vjetrenjači kako je lijepa, brate moj. Stvarno, ovo čovječe, nisam ni primjer. Nisam ni ja skonto sve do sada dok nismo krijelni izlaz. A ovo na kraju ćemo da vidimo koliko nam je skuplo tamo u glavnom čestu. Nek ljudi pišu u komentare šta misle i koliko će biti. Aj, probajte ljudi moji da pogodite, znači koliko je se ovih čuda skuplo. Jes spreman im padne, pust mene, ja ću prvi bila. Ja ću kliknit ovo da započnemo, bam. Aj sad udaraj. To je to, opa, Impe. Sad možemo bolje udarati, imamo bolje mačeve. Tako je, brate, lakše ih ubijamo, znači već imamo 40 emeralda. Ajmo dalje, evo novi zombija. I sviđam se što se muzika ovako promijeni, znaš ono, brate. Ja, mnogo bude opasnije. Opa, to je to 70. Idemo 1000 bar da skupimo, 1000 minimalno. Može, znači na ovo još nam treba 340 i nešto, ja mislim, jel tako, jel dobra matematika? A ne na to, nego ovdje da skupimo 1000 kod ovih zombija, vidiš ovaj 50 daje. Pa može onda, brate, nema problema. Evo, već smo skupili 180. Ajde, evo ga, sad će da bude 200, to je to, jel se možemo nas dvojice udarati? Dođi ba, ne možemo, dobro je. U, dobro je, ja tebe ubio do sad. Idem, 220, pa hoće lovu. E, pa Impe, vidi ovaj zombi, onaj vodeni, brate moj. Evo, daj 50, 50. On daj 50, opa. Pust, opa, to je to. Vidiš? To je to, ma lagano. Evo, već imamo 300, evo. Pa ima da skupimo 1000 sad. Još samo malo i sakupili smo sve emeralda, mislim sve emeralda. Sakupili smo 1000 emeralda koliko smo i rekli, opa. Samo polako, evo ga, 920, još možda 3-4 zombija da ubijemo. Ajde onaj od 50 nek se pojavi, ajde molim te. Eto ga tamo što je. Gdje, brate moj, aha, pusti ga meni. Aj, sad ga. Ojca, to je umro, 1000, lagano. Sad prestati, aj. Idemo, prestajimo sad dosta. Uzijet ćemo iz ovog česta, da vidimo. To je to, pa to je to, je Impe, ali možeš misliti za ovaj vremenski period dok smo se mi ovdje borili, koliko je se tamo skupilo, čovječe emeralda. Ja, znaš koliko, ja pretpostavljam da ima neki možda nekih 650. Ja mislim, čega bila 650, ja mislim da ima možda čak bliz 2000, brate moj. Ajde da vidimo, ajde. Ajde, 3-4 sad, ajde. Pa dobro. Bliže sam bliži. Pa dobro, nema veze, ali pazi, ja sam prezadovoljan. Kako je početak, ovo je sjajno. Ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovoj epizodi. Ukoliko jeste, like, share, subscribe i to je to. Veliki pozdrav Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj.